Jesse, šta da radimo mi za novu godinu? Ja baš nemam pojma. E, ja imam jako dobru ideju. Ozbiljno? Da, stvarno. Ej, šta ćemo pričati, gdje ćemo, reci? Pa brate, svake godine odemo u neki klub i znaš, sam smorimo se. Aha, pa šta onda planiraš? E, slušaj ovako. Radio D Plus ove godine u kući, da se bolje čujemo, zvučnike priključi, drugarice pozovi i piće ti naruči, ritam srca poslušaj, za najbolje odluči. Bijangi slik na žurci i srećna nova godina, na programu bit će Boris, Maja, Jovana, od jutra do sjutra, bit će pijana nam glava, 2016, žurka je prava.